pozdrav dragi ljudi. Da li ste završili sa letovanjem ove godine? Vi vrlo verovatno jeste, ali mi nismo. Kao i svake godine, uglavnom ciljamo predsezonu ili postsezonu. Ovoga puta smo se odlučili da to bude na samom kraju letnje sezone. Dakle, krajem septembra, odnosno početkom oktobra meseca. Iz tog razloga smo došli u jednu severnoafričku državu. Treću državu Afrike koju mi posećujemo. Nalazimo se u Tunisu, u hotelu Blue Beach Golf and Spa, koji je pozicioniran na 15 km od Monastira. Geografski se nalazi između Monastira i Susa. Spada u hotele sa 4 zvezdice. Mi smo uplatili uslugu all inclusive i u nastavku videa ćete moći da vidite šta sve ovaj hotel nudi i kako izgleda letovanje u Tunisu. Krećemo. Dobili smo našu sobicu u hotelu Blue Beach Golf and Spa u Monastiru. Snimam vam sada kako ona izgleda. Mi smo uzela dvokrevetnu sobu i ovo je deo hotela koji se vidi da je skoro renoviran. Sve je uredno, čisto, sveže i baš lep utisak ostavlja. Ovo je televizor. Mini bar, odnosno frižider. Kupatilo. WC, ovo je pribor. I ovo nam je terasica sa pogledom na bazen. Stigli smo u hotel oko 10:20 po njihovom vremenu, koje je sat vremena ispred našeg. I sjajna stvar je što posjeduju bar gde možete da čalabrcnete malo u periodu od 23 do 24 časa. I mi smo tu mogućnost iskoristili jer na letu nije bilo hrane. Ovako izgleda noću, a danju ćemo tek vidjeti kako izgleda. Wow! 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 Prošetat ću malo između bazena i ležaljki da vidite kako izgledaju ovi bazeni. Ovo je bazen nepravilnog oblika i evo vidite odavde još, ovde je nulta tačka i polako se dno spušta i dobija dubinu. Evo, ovo je recimo slobodna ležaljka, iznad ležaljke je suncobran, svakako nije nikakav problem ni da povučete neku ležaljku koju vidite slobodno da bi spojili 2-3 koliko su vam potrebni i postaviti ih tamo gde baš vama odgovara. Evo, ovo su
sve slobodne ležaljke. I naravno njihovo korišćenje se ne naplaćuje dodatno. Odmah pored ležaljki, između plaže i bazena, se nalazi i tuš, gdje se možete naravno istuširati nakon kupanja. Ovo su trenutno prazne, odnosno slobodne ležaljke. Kao što vidite, nema gužve. Doduše, sada je već kraj septembra i to je verovatno i normalna pojava. Ali, kažem, nema potrebe neke posebne za ranim buđenjem da bi zauzeli neku konkretnu ležaljku. Sve ove ležaljke možete pomeriti gdje god vama odgovara i pozicionirati se baš tako. Sjajna stvar oko boravka u all inclusive hotelima jeste ta što ukoliko ne želite, ne morate ni da izađete iz hotela i ne morate da potrošite ni jedan jedini euro više u odnosu na ono koliko je iznosio vaš aranžman. Dakle, ukoliko platite all inclusive aranžman, imate uračunate troškove prevoza, troškove boravka u hotelu, hrane, pića i ukoliko ne želite, možete se vratiti sa novcem koji ste poneli za trošak. Ispred bazena stoji obaveštenje da je voda u bazenu 24 stepena. Verujem da je i voda mora slična. Nije baš onako za brzi ulazak, ali uz neku prethodnu adaptaciju verujem da će biti ok. Plaža, 27. septembar 2024. godine. Što se tiče interneta, u ovom hotelu je odličan internet. Pokrivenost je odlična. Mreža ne seže samo na baš najudaljenije delove plaže. Inače, ukoliko želite, možete da ga koristite i za rad. Odličan je protok i nema potrebe da kupujete bilo kakvu dodatnu internet karticu. Ovo je pool bar, mesto gde je moguće uzeti piće u periodu od 8 sati izjutra do 24 časa. Bazen od 50 cm dubine i namenjen je prevashodno za kupanje dečice. Odmah preko puta njega se nalazi i bazen dubine 1,5 m, namenjen za kupanje i plivanje odraslih. Moguće je i plivati, ima neki solidan prečnik, nije baš olimpijski, daleko od toga, ali kada nije velika gužva, moguće je nesmetano i plivati od ivice do ivice. Dubina je, evo, naznačena ovdje. Postoje i tereni za tenis i za, ja bih rekla, mali fudbal tamo, onaj zeleni da je, znači ovaj plavi je za tenis, pa je onda ovaj zeleni dva su za tenis, dva za tenis. Možda i za tenis, ne vidim golove. Možda je za travnate, da, možda je za travnate površine. U kompleksu hotela postoji i mini aqua park koji također može da se koristi. Sada je prohladno i trenutno je 23-4 stepena iz tog razloga i nije pun, ali svakako radi. U ovom periodu krajem septembra radi dvokratno od 10 do 12 i od 14 do 16 časova. Ovo je naš balkon koji smo uspeli na kraju da izbuksujemo u dogovoru sa recepcionarom i
generalno smo zadovoljne jer je odmah pored sobe i izlaz. Evo ga izlaz ovde. Sada ću da vam snimim kako izgledaju sobe bez balkona. Dakle, imaju i ovakvu vrstu soba, ali naravno one stvaraju problem za funkcionisanje jer nemate prostor za sušenje veša i kupućih kostima. Kao i peškira, naravno. Da, vidite. Dakle, ovo je ulaz u hotel, a ovo je naša sobica. Ovako izgleda naša druga soba. Soba u koju smo morali da se prebacimo iz razloga što su u onoj prvoj sobi broj 24 morali da obave neke elektroradove. Ovo je soba bez balkona, nažalost, ali sa lepim pogledom. Sa pogledom na bazen i na more. U principu je veoma teško funkcionisati bez terase iz razloga što je jako teško sušiti veš, peškire i kupaće kostime. Zato smo ih mi ovde sušili, imali smo štipaljke i tu postavljali veš za sušenje. Daleko od idealnog, ali funkcionalno koliko toliko je moguće nešto odraditi, mada svakako nije isto kao kada imate žicu i slobodan protok vazduha. Hotel je prilično veliki, ima veliki broj soba, tako da ume da bude malo zbunjujući za kretanje, ali dobro, svakako rešavamo to. Usluga za koju smo se odlučile jeste all inclusive. Iskreno nisam sigurna ni da li postoji mogućnost neke druge varijante, ali mi smo se svakako odlučile baš za ovu uslugu. To podrazumeva da o hrani i o piću ne treba da razmišljamo sve vreme dok smo ovdje. Također podrazumeva da je u cenu našeg boravka uračunato i korišćenje ležaljki i peškira hotelskih, tako da je naše samo da se presvučemo u kupaći kostim i izađemo na plažu. Hotel nudi korišćenje bazena i mogućnost korišćenja morske vode. Dakle, on ima svoj deo plaže koji je namenjen isključivo za goste hotela i postoji dakle ovaj središnji deo na kome se nalaze 3 bazena i gde mogu gosti hotela također da se kupaju ukoliko ne žele da se kupaju u moru. Neretko se na internetu vode razne diskusije oko kvaliteta hrane. Pre svega želim da naglasim da se mi dakle nalazimo u Africi i da to ne mogu baš u potpunosti da budu standardi na koje smo mi navikli u Evropi. Međutim, ovaj hotel je iz tog razloga veoma visoko kotirana na našoj listi, jer je hranu veoma pametno prilagodio i turistima iz cele Evrope. Ovde gostuju i Italijani, i Rusi, i Englezi, i Francuzi. Dakle, bukvalno maltene svaki jezik Evrope smo mogle da do sada čujemo unutar hotela. U okviru all inclusive usluge, dakle, imamo 3 glavna obroka, doručak, ručak i večeru. Između obroka, između doručka i ručka, kao i između ručka i večere i nakon večere moguće je uzeti nešto za užinu. Dakle, sasvim sigurno nikada nećete biti gladni. U krajnje, i da dođe takav neki moment, postoji
radnja unutar hotela gdje možete kupiti bilo što od grickalica, bilo slanih, bilo slatkih. Pića su vam također uvijek dostupna. Mi smo se uglavnom do sada fokusirale na tople napitke, dakle na kafu, sokove eventualno. Nismo uzimale alkohol, ali smo vidjele da drugi gosti i to upražnjavaju. Dakle, koriste i alkoholna pića, u ponudi je i pivo, kao i raznorazne varijante koktela. Što se tiče vode, voda nije za piće. Dakle, neophodno je koristiti flaširanu vodu. U okviru all-inclusive paketa imamo mogućnost da kada god nam zatreba voda možemo istu da potražimo. Bilo da je to u baru na bazenu, bilo u restoranu ili pak od sobarica. Nikada nam niko nije pravio problem kada god smo zatražili flašu vode. Ovdje se prave mejkice. I sjajne su. Probale su ih danas odlično. Sa druge strane pak prave omlete. Ako nas pitate šta je ono što nam možda smeta ovdje u hotelu, reći ćemo vam da je to jačina muzike koja se čuje posebno nakon večere.
Dakle, nakon večere obično se organizuje neki dečji program, a nakon dečjeg programa i program za odrasle. To ne bi bio nikakav problem da ta muzika ne trešti bukvalno i da je u tom periodu nemoguće odmoriti. Dakle, u tom smislu morate se strpeti do 23 časa kada prestaje sva muzika da bi mogli na miru da spavate. Ovo može biti posebno značajno za porodice sa malom decom jer mogu da imaju problema oko uspavljivanja dece u tom periodu, tako da imajte to na umu ili tražite da vam daju sobu koja je što više udaljena od mesta gde se održava ovaj program. I to će verovatno podrazumevati onda i sobu sa pogledom na vrtove. Eto, čisto da imate i tu informaciju. Što se tiče čistoće hotela, mi smo prezadovoljne. Ovo je nedavno renoviran hotel i onako još uvek je u punom sjaju. Ovako izgleda soba nakon sređivanja od strane osoblja hotela i evo želim da vam pokažem kako se održavaju podne površine, prozori. Krevet je također čist i uredan. Evo, možete sve da vidite. Ovako je najbolje snimak, najbolje pokazuje kakva je situacija. Za kraj, odgovor na osnovno pitanje, da li vredi doći u Tunis na letovanje? Što se tiče nas, odgovor je apsolutno da. Ove godine je Tunis izašao sa ponudama koje su predstavljale najbolji odnos cene i kvaliteta. Ukoliko vam se dopada ono što radimo, možete podržati naš rad na taj način što ćete zapratiti naš kanal, deliti naše video snimke i komentarisati ih. Sve ovo je besplatno, a nama podrška mnogo znači. Veliki pozdrav odavde iz Tunisa.